Dobroveče, dragi gledaoci. Dobrodošli u još jednu emisiju Razgovor sa povodom. Moj večerašnji gost je gospodin Miloš Đajić, osnivač Centra modernih veština. Imali smo povoda da razgovaramo o svemu i svačemu, a vi možete da vidite o čemu smo pričali u narednim minutima. Jedna od vaših funkcija koju sam ja želela da navedem, a ostalo da prepustim vama, jeste osnivač Centra modernih veština. E sad vi krenite dalje. Vi ste šta još? Dobro večer vama i vašim gledalcima. Pa ja sam mnogo toga u svom životu radio. Jedna od važnijih stvari je da sam profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i to je moj poziv. Ja sam završio magistar sam umetnosti, magistar violončela, ali sticajem okolnosti i neki život me odveo i nekim drugim putevima, tako da se bavim i civilnim društvom, ali se bavim i politikom, angažovan sam u demokratskoj stranci, bavim se i društvenim medijima i internetom, ali da kažem, najlakše bi me opisali kao aktivistu, to jest želim da doprinesem, da živimo bolje, da se osjećamo dobro u našoj zemlji, u našoj lokalnoj zajednici i to je ono što me ispunjava. Rekli ste, magistrirali ste umetnost. Da li smatrate sebe umetnikom? Pa smatram sebe umetnikom jer umetnost je, kako da kažem, nešto sa čim sam počeo i što sam izabrao kao svoj poziv i time se bavim, do duše ne tako često kada odem na fakultet, ali umetnost je i fotografija kojom želim da se bavim tako što sam priredio jednu izložbu jutara, slika jutra iz Zemuna i tako, ima raznih stvari gde možemo da iskažemo svoj umetnički dar, ali mogu da kažem da sam umetnička duša, ako bih tako rekli. Kad već pričamo o umetnosti, moram da vas pitam, gde je danas umetnost? Ima li ona Kultura svoj put? generalno u Srbiji je danas u dosta teškoj situaciji, pre svega zbog financija, to jest celokupne krize u kojoj se naša zemlja nalazi, ali i zbog nekoliko stvari koje su pogrešne. Evo, na primjer, imamo primere da se raspodela novca ne odnosi na ono šta bi bilo umetnički važno i kulturološki važno, već se odnosi na neke stvari koje su popularne. Pa smo imali pre mesec dana raspodelu 35 miliona od strane Skupštine grada Beograda, koji su bili dati za koncert koji je održan mesec dana pre toga, a to je ukupna suma koja će biti odvojena za tri festivala koja su decenijska u Beogradu, recimo Bemus, Belef i Oktobarski salon. Tako da na taj način se pokazuje da u stvari sve do ljudi i da je veoma važno u stvari razvijati kulturu. Danas, u današnje vreme mi imamo izumiranje kulturnih institucija, pogotovo u manjim sredinama. Vi ste nekad, pričam o periodu posle Drugog svetskog rata imali ogroman progres, pa ste imali izgradnju 1500 ili 2000 domova kulture koji su nosili kulturnu politiku u manjim sredinama. Danas toga više nema, ili ne u dovoljnoj meri. I vi imate, recimo, i samo u Beogradu, u kome ja živim, da imate ogromnu ponudu kulturnu u Beogradu, u samom centru grada, ali zato kada odete 20 ili 30 kilometara u isto što je Beograd, recimo Obrenovac, Lazarevac, ti ljudi nemaju prilike ni promila onoga što mi imamo u koji živimo, ajde da kažemo, u gradskim opštinama. I taj problem je veoma izražen. Takođe, moderna kultura, takođe i odnos prema našoj istoriji, a to smo videli kako smo se odnosili prema rimskom putu koji je otkriven prilikom izgradnje ovog koridora 11 ka Dimitrovgradu. To sve govori da mi naš odnos prema kulturi nije dobar i da to mora da se promeni, jer kultura je nešto što predstavlja identitetsko pitanje šta smo mi. I vi to najbolje ovde znate, jer vama vi gajite kulturu Slovaka u Kovačici i ona je sigurno prepoznatljiva i prenosi se sa kolena na koleno, jer to je ono što vas je održalo stotinama godina ovde u Vojvodini. I to je nešto o čemu trebamo i mi kao zemlja da razmišljamo, takođe kao većinski narod, kako se odnosimo prema toj kulturi. A koja je uloga nevladinih organizacija i uopšte organizacija koja su van vladinog sektora u očuvanju kulturnog identiteta?
Pa, uloga nevladinih organizacija je velika, jer nevladine organizacije predstavljaju udruženja građana. Vi i ja nešto smatramo da je važno i želimo to da promenimo. Mi imamo priliku, to je zakon nam daje priliku da osnovimo udruženje da bismo mogli da konkurišemo, da funkcionišemo, da prikupimo sredstva i tako dalje, odredimo svoje ciljeve i radimo. Postoji veliki broj organizacija koje se bave kulturom i zaštitom kulture i mislim da su one veoma važne jer one su u jednom velikom delu ostale sa jedne strane kao neko ko donosi moderne stvari u našu kulturnu politiku i našu kulturnu ponudu, a sa druge strane se bave i očuvanjem. Ja pretpostavljam da i ovde ima različitih kulturno-umetničkih društava koje su faktički nevladine organizacije koje funkcionišu i čuvaju tradiciju i Slovaka u Kovačici, i Slovaka u Vojvodini i Slovaka u Srbiji. Tako je, i ostalih na ovoj teritoriji žive i Mađari, naravno, tu su i Rumuni, Uzdinu, tako je. Ono što nevladine organizacije čine, to jeste zaista očuvanje baštine i tog nekog identiteta. Da li to dobro radimo? Kako ocenjujete? Pa radimo kao i sve solidno, ali uvek može bolje. I može organizovanije, i može posvećenije. I to je ono što nam fali. Nama u stvari fali jednog životnog entuzijazma, da ne posmatramo svaki naš rad kroz nešto šta ćemo mi materijalno dobiti od tog rada, nego da vidimo šta smo mi to ostavili za neke buduće generacije ili u krajnjem slučaju kao neko dobro delo. I tu je u stvari veoma važan društveni aktivizam koji se ogleda kroz rad nevladinih organizacija. I to je ono što i mene često ispunjava kada mogu da pomognem, kada mogu da počistim nešto, da učestvujem u nekoj akciji. Da li će, ja sam svestan da to neće na globalnom nivou doprineti mnogo, ali opet podizanje svesti o tome da smo ugroženi, da je ugrožena kultura, da nemamo dovoljno ponude, da se kultura svela samo na ponudu zabave, a kultura je i učenje, i proučavanje, i zaštita u krajnjem slučaju, i susret sa različitim kulturama, što će nam omogućiti da imamo šire vidike. I to je sve nešto što, na čemu može da se radi. Evo, današnjih dana vi imate sada celokupnu priču oko velikog broja izbjeglica koje donose svoje kulture koje, evo ja to gledam, pošto, ajde da kažem, prolazim vrlo često, ali stanovao sam nekad blizu železničke stanice u Beogradu i vi vidite veliki broj ljudi koji na različite načine, njihov život i tih par dana koliko su u Beogradu je različit od drveta do drveta gde su se skupili da protraže hlad. Vratit ćemo se na temu prolaznika kroz našu zemlju. Pomenuli smo Centar modernih veština. I naš prosječan gledalac sumnjam da tačno i konkretno zna na šta se to odnosi. Koje su to moderne veštine? Pa, moderne veštine, to mene često pitaju, pošto dosta putujem i onda obično na pumpi ili to isto tako kao, a šta su vam to moderne veštine? To neke borilačke? Ja kažem, ne, nisu moderne. Moderne veštine su osnovane 98. godine u vreme kada nije postojala mogućnost za takozvano neformalno obrazovanje, to jest da vi učite na kratkim kursevima i unapređujete svoje veštine iz različitih segmenta, pre svega komunikacije, a zatim i upravljanja i organizacije, sastanaka, timskog rada i tako dalje. I to je nešto što je nas motivisalo da napravimo udruženje koje će pre svega da se bavi političkim obrazovanjem, to jest pripremom ljudi koji treba da preuzmu javne ustanove kada pobede na izborima, da bi sutra te ustanove radile na bolji način. I to je bila, ajde da kažemo, naša osnovna ideja. Moderne veštine spadaju, znači, upravljanje, način kako vi upravljate, kako se odnosite prema zaposlenima, kako organizujete vaš rad, kakve načine komunikacije koristite, onda odnosi s javnošću, naravno. I to su sve stvari koje smo mi u Centru modernih veština razvili. Dosta smo radili sa lokalnim samoupravama i ja mislim da smo ostavili jedan neizbrisiv trag, pre svega kroz različite priručnike koji danas mogu na našem sajtu da se vide i da se uzmu i da se čitaju. Neki su možda prevaziđeni u nekim segmentima, ali u osnovi to je nešto što sigurno može svakome ko želi da napreduje i ko želi da uči da mu pomognu da bude bolji. A recite mi, politička edukacija, pomenuli ste kad dođu na vlast, a šta pre toga?
Može li pre toga? Može i pre toga, naravno. Politička edukacija je vrlo važan segment u svakom društvu. I to se pokazalo od 2000-te kada su mnoge međunarodne, pred svega organizacije, odvajale velike sume novca, ne bili pokazale, odvele, uputile ljude ovde kako bi trebalo da se vodi politika na jedan moderan način. I politička edukacija je nešto što sad u ovom trenutku je veliki problem, jer odlaskom međunarodnih organizacija same političke stranke nisu izgradile svoje sisteme u dovoljnoj meri. One jesu izgradile, ali ne u dovoljnoj meri da bi mogle da odgovore na sve potrebe. A zašto je to važno? Zato što, evo, vi dolazite kao novinarka, ja sam violončelista. Nas dvoje imamo isti pogled na svet i mi smo zajedno u jednoj stranci. Ali vi imate jedna znanja, ja imam druga znanja. Ali da bismo mi bili korisni toj stranci, mi moramo da nađemo neki minimum zajedničkog znanja. Šta je uopšte politika? Šta je uopšte sistem u koji ulazimo? Znači, vi ćete sutra možda biti u opštini ili u pokrajini ili poslanica ili ne znam šta, ali ćete se baviti i pričat ćete svoje struke. Ali morate da poznajete i druge stvari. E, političko obrazovanje je upravo to. Da objasni i da ljudima pomogne da se snađu i da bolje funkcionišu u situaciji kada su na nekoj poziciji i kada treba da rade. Samim tim moramo razvijati demokratiju, moramo razvijati javni govor, kako mi uopšte sa javnošću komuniciramo. To je veoma važna stvar, jer samim tim razvijamo jednu atmosferu u društvu koja može bude pozitivna, a može bude i negativna. Imali smo primere i negativnih atmosfera, kreiranih atmosfera u odnosu na evo, poslednjih par meseci ili poslednjih i ovog meseca u odnosu na, recimo, Republiku Hrvatsku i tako dalje. I njih na nas i tako dalje i tako dalje. Tako da političko obrazovanje je jedna od ključno važnih stvari da bismo imali političku elitu koja može da odgovori na sve izazove ili sve probleme, kako god hoćete da to nazovemo, sa kojima se suočavaju građani, a koje bi oni trebali da rešavaju. Pomenuli ste demokratske promene i organizacije koje su bile tu puno ulagale. Međutim, kako je vreme proteklo od 2000-te, kako ocenjujete, da li smo se promenili u onom pravcu u kom smo mislili da ćemo se promeniti? Pa, to je dosta teško pitanje, ali jer moramo se vratiti od nekih 15 godina unazad, a kad svako ko se vrati 15 godina unazad, nešto i zaboravi u tih 15 godina, pošto to se sažima, to naše sećanje. Ali oni koji su dobili decu, kao što sam ja, u tih 15 godina, mogu sad kroz njih da prate šta se sve dešavalo. Ono što je ključni moj osjećaj, to je da je suviše sporo sve. Mi jesmo se pokrenuli, jesmo se promenili, ali se promenio i svet. I naša promjena nije tako brza bila da bismo dostigli svet, da bismo danas mogli da plivamo u tom novom svetu. A svet se u poslednjih 7 godina od ekonomske krize mnogo promenio. I to je ono što danas zbunjuje ljude. Mi smo završili neke svoje obaveze, promenili smo atmosferu u društvu, uveli smo neke nove načine. Nismo mnogo promenili stvari, ali jesmo promenili. I to u dobrom smeru po meni. Ali ostalo je još mnogo, mnogo posla i nisam siguran da trenutno imamo i atmosferu u društvu i dovoljno volje i želje da svi zajedno menjamo stvari na bolje. A sa druge strane, niti veliki je problem što ne znamo šta donosi budućnost, jer promene sveta su suviše brze na koje mi, da bismo se mi adaptirali. Evo, samo uzmite ovih poslednjih godinu dana broj ljudi koji nam dolazi i koji prolazi kroz našu zemlju i koji odlazi u neke druge zemlje. Evo, danas sam pročitao u novinama da Nemačka očekuje 750.000 ljudi da će im se useliti ove godine. Vi sad zamislite, jedan grad od 750.000, za njega treba izgraditi školu, treba da se smeste, treba da imaju gde da se leče, treba da imaju gde da se prevezu i ono što je najvažnije, treba da imaju neki posao od kog će sutra da žive. Ali ajde, Nemačka je velika zemlja, za nas će to možda biti 7.000 ljudi, ali 7.000 ljudi treba na taj način sve to im obezbediti. Ali to je ono što današnji svet karakteriše i to je ono što mi možemo, čemu treba da se prilagođavamo.
Mislite li da je Evropa bila svesna broja migranata koji će doći, pogotovo u zapadnu Evropu? Mislim da ne. Mislim da nisu spremni. Ono što se pokazuje iz svih reakcija je da su oni veoma uplašeni, jer naprosto to imate izjavu Davida Camerona koji je rekao da neće oni upadati u našu zemlju. I imate sad taj problem da faktički Evropa je napravila sistem zajedničkih granica, ali sada zemlje bi svaka sebe da brani i sad dolazi do tih problema kako će oni rešavati. Naravno, birokratija je uvek spora, način rešavanja pitanja je suviše spor i vidjet ćemo kako će se oni snaći. Ono što mnoge plaši je da će veliki broj ljudi doći. Ja nisam, prosto ne mogu, ne znam na osnovu koga, mi samo znamo da postoji veliki broj izbjeglica, on se broji od 4 do 5 miliona i da se oni nalaze u tom prostoru između Iraka, Sirije i Turske. Gde će ti ljudi, da li će se vratiti, da li će se završiti ratovi i ubijanje, oni ljudi beže od rata i toga moramo biti svesni. Ali ono što je ključno, to je da u današnjem svetu, i to je ono što govore strani stručnjaci, mi ne možemo uopšte da razmišljamo o tome da ljudi odlaze. Odlaze ljudi iz naše zemlje i zauzimaju prostor nekih drugih ljudi koji su otišli iz tih zemalja u koje one dolaze. I to je neka cirkulacija ljudi, migracije, kako god hoćemo to da nazovemo, ali zato govore ekonomisti i ljudi koji se bave globalizacijom i generalno migracijama da vlade i države treba da razmišljaju o tome kako da ostanu u kontaktu sa tim ljudima koji su otišli i kako da ih privuku. I sa druge strane, kako da naprave programe za integraciju ljudi koji će doći. Jer ako Srbija godišnje gubi 30.000 stanovnika i ima negativni i spadamo u zemlje koje su najstarije na evropskom kontinentu po prosečnom stanovništvu, znači mi imamo problem sa tim kako ćemo da opstanemo kao zemlja u nekim sledećim desetljećima ili decenijama, kako god. I to su stvari o kojima mi danas moramo da razmišljamo da bismo imali odgovore 2030. i 2050. Ali nisam siguran da o tome razmišljaju mnogi. Kakav odnos mi imamo prema migrantima? Da li smo uspeli da im obezbedimo osnovne uslove za život u prihvatilištima? Najavljivano je... Mi smo reaktivno reagovali kao zemlja i to je ono što možemo da primetimo iz svih reakcija koje vlada vuče. Azilanti ili ljudi koji prolaze kroz našu zemlju prolaze tu godinama. To je bio, ajde da kažemo, u odnosu na današnji broj, skroman broj ljudi koji je dolazio. Pa je to bilo, ne znam, pre 3-4 godine 1400 ljudi, pa je onda to narastlo na 2000, pa na 2500, pa 3000. Ali sada je to eksplodiralo. U poslednjih godinu dana je to eksplodiralo. Ne samo kod nas, nego na celom prostoru i na celom putu gde oni putuju. Mislim da mi moramo raditi, ja sam o tome pisao, da naša zemlja mora raditi na tome da pre svega razvija toleranciju, da prihvatamo drugačije i to je ono što će nama koristiti generalno i u Vojvodini i u Srbiji, jer mi imamo jedan tradicionalistički pristup da to što je različito malo držimo sa strane. Naš odnos prema manjinama je isto dosta čudan. Često imamo različite probleme. Pa jeste, to vi vidite, opet se vraćam, kad imate decu. Jer kad meni deca dođu sa pričom o Albancima iz škole, a ja ih pitam, a kad ste vi videli Albanca? Pa kaže, nikad. Pa kako onda možda znaš uopšte kakvi su oni, šta oni? Pa priča se, pa to što se priča. E, o tome se radi. Znači, mi moramo razvijati jedno društvo tolerancije i to je ono o čemu, gde sam ja želeo, recimo, da promene budu mnogo veće, da budemo mnogo tolerantnije društvo koje će uvažavati različitosti, jer to je nešto što je sasvim normalno za današnji svet. Tako je, edukacija je negde ključan moment pa na svim poljima i veće ulaganje u obrazovanje i više pažnje da bi trebalo da se posveti obrazovanju. Htela sam da vas pitam nešto. Vi ste u politici, eto, da kažemo, eto, od kad? Bolje vi procenite. Pa, aktivno u stranci 13-14 godina, ali u politici ili bavljanju politikom
faktički od svoje srednje škole. Jer to je nešto što sam ja uvek voleo. Ja se uvek sećam svog prvog mitinga 88. godine, gde sam prvi put došao sa nekim drugarima i tako stajali smo gledali. Ali se jako dobro sećam 96. i 97. Sećam se i 99. i svog angažavanja u otporu i 2000. promjena koje su se desile i kasnijeg svog rada. Kako da kažem, politika je nešto, ja politiku gledam kao jedan od najkreativnijih poslova, jer vi faktički imate prostor da smislite nešto i uredite neke stvari. Znači, politika ima dve funkcije, da uređuje prostor u kome živimo, znači da on bude lepši, bolji, ovakav ili onakav, zaštićeniji i tako dalje, i uređuje odnose među ljudima, kako ćemo se mi odnositi jedni prema drugima, šta ćemo raditi, kako ćemo biti društvo. I to su stvari koje su nepresušan izvor ideja. I ja mislim da nama danas malo fali ideja i naprosto o tome se dosta ne razgovara. Fali nam emisija gde bi se o tome razgovaralo. Fali nam možda inicijativa i građanskih koje bi gurale političke stranke i institucije u smeru boljeg rešavanja ili kreativnijeg rešavanja određenih problema, ali fali nam naravno i novca da različite stvari rešavamo. Ali politika je nešto što ja volim, jer politikom, kažem, možemo da napravimo naše društvo ili naš život bolji. I to je ono što je u stvari lepa strana politike. Naravno, postoje i ružne strane politike, ali ja ne bih u tome... Kada se zloupotrebljava, da? Ne bih o tome, jer prosto nisam bio nikada u prilici da sam funkcionišem, to jest nikada nisam bio na nekoj velikoj funkciji, da kažem da mogu da sam upoznao na ličnom primjeru te ružne strane politike, pa ne bih ono da prepričavam šta su drugi doživljavali ili šta su drugi radili. Pitala sam vas od kad ste u politici, jer bih želela da čujem jedan portret jednog prosečnog funkcionera sa kojim ste radili i jednog prosečnog srpskog glasača. Da li se on promenio tokom godina? Što funkcioner, što glasač? Da li smo se mi promenili kao glasači? Da li razmišljamo drugačije? Da li smo pogrešili? Ne, pogrešili nikad nismo. Nema greške. Vi glasate i onda stvari u tome da li ćemo izgraditi mehanizme, to je način kako kontrolišemo to što smo izabrali. E, to je kod nas problem što mi još uvijek nismo napravili dovoljno dobre mehanizme da znamo to, glasali smo jednom u 4 godine, a šta onda te 4 godine? Kako mi učestvujemo u kreiranju određenih pravaca, kuda ide naša opština, mesna zajednica, grad, pokrajina ili republika? Ono što je sigurno veliki problem, to je demokratizacija političkih stranaka. I to se danas vrlo osjeća. Unutar stranaka je potrebno izgraditi upravo te mehanizme kako kontrolišemo ljude koje biramo i kako mi pitamo ljude u bazi, takozvanoj bazi, to je na terenu, one članove koji tako s vremena na vreme su angažovani od strane stranke u vezi sa pitanjima koje stranku muče ili društvo muče, pa kako oni utiču na nešto što se donosi kao neka strateška odluka. E, to su stvari o kojima i na kojima radimo i o kojima objašnjavamo, podučavamo, ali nažalost tu su rezultati i pomaci su dosta mali. Tako da, evo, to je recimo moje razočarenje u tom smeru da još uvijek nemamo dovoljno demokratije u samim strankama. I to se vidi i, evo, bar u ovih posljednjih nedelju dana, a boga mi i ove posljednje godine, koliko je novih stranaka nastalo iz starih stranaka i kako ljudi prosto ne mogu da nađu zajedničku reč unutar jednog, hajde da kažemo, organizma, a očekuju podršku građana za nešto što je slično ili isto, pa malo drugačije, a u stvari i građani na kraju shvate da su u pitanju samo sujete i onda, ako vi ne možete da utišate svoju sujetu u takvim situacijama, kako ćete se ponašati kada budete u prilici da vodite neki javni posao ili da radite javni posao u odnosu na ljude koji su vas tu birali ili od koji od vas zavise, od servisa koje pruža vaša ustanova i tako dalje. Pomenuli smo edukaciju, pomenuli smo sujetu. I negde na tom putu, da li naši funkcioneri veruju u doživotno obrazovanje, što na nivou političkog, što formalnog obrazovanja? Da li naši političari negde
se i dalje edukuju ili to stane? A edukuju se, to je sigurno. Evo, vi možete da vidite različite primere u današnjoj vladi Srbije, visokih funkcionera koji su, ajde kažemo, prvi put na takvim funkcijama, da oni vidi se da rade sa nekim, sa grupom ljudi, pojedincima, na određenim pitanjima i to se vidi, to, da kažemo, stručno oko vrlo vidi u njihovim javnim nastupima, u njihovom načinu komunikacije, u njihovom načinu oblačenja, u ponašanje i tako dalje. Ono što je meni u stvari zanimljivo je da se naši, ajde da kažemo, generalno prosečno funkcioneri opiru. Generalno se naši ljudi opiru obrazovanju, jer misle, kada sam ja završio fakultet, ja sam sada fakultetski obrazovan i ja sam završio. Da. Ali, nažalost, moju sreću, ili na sreću. Moju sreću, ali njihovu žalost, jer ja volim da učim, današnji svet ne funkcioniše tako. I današnji svet podrazumeva pre svega zbog promene tehnologije i svih stvari koje se dešavaju da vi stalno morate nešto da naučite. I tu je u stvari benefit interneta nemerljiv, jer internet vas tera, zahvaljujući svim tehnološkim inovacijama koje su bazirane na internetu, da vi učite o tome svakodnevno. I evo, vi ste danas, recimo, ili ovih dana imali pitanje i članak ko će podstaknuti reklamom Viber ili Viber, Viber da. O tome kako će izgledati i ko će biti prvi političar koji će upotrebiti takozvani javni chat sa ljudima koji koriste Viber. I to će biti, recimo, zanimljivo. Ili Viber. Ili Viber, kako kod. Ali vidimo da imamo ta dva plemena, Viber i Viber. Ali nije važno to. Važno nam je da vidimo ko će biti, ne samo ko će biti prvi, nego ko će to iskoristiti za bolju komunikaciju sa ljudima, a ne samo u promotivne svrhe. Jer, evo, imamo primjer Hillary Clinton, koja je otvorila sve moguće naloge na svim mogućim društvenim mrežama, tako i na Snapchatu, za koji ja pokušavam sad sa ćerkom da shvatim šta je uopšte to, a vidim da ga oni koriste, ali to su deca od 12-13 godina koja koriste. Znači, ona pokušava da uspostavi kontakt i sa tim ljudima, to je s tom generacijom, na njima prijemčiv način. Gde su naši političari na putu WhatsAppa, Vibera, Vibera, Facebooka, Twittera? Na kojem su mestu oni? Da li koriste? Da. Ono što je problem, mi smo imali jedan veliki napredak između 2009. Ajde kažemo, 2009. i 2012. I 2012. kampanja je stvarno bila, što se tiče korišćenja novih komunikacijskih sredstava, nešto što je bilo jako dobro. I onda je nakon toga malo napravljen jedan pad, pre svega ona kampanja 2014. je došla iznenada, pa se nisu stranke spremile na vreme i to je nešto što je napravljeno. Onda smo imali ovih nekoliko situacija sa hapšenjima ljudi zbog iznošenja stavova, pa smo imali različitih situacija sa obesmišljavanjem akcija na televiziji, ali ono što je suština u stvari da nemamo sad veliki napredak, pre svega zato što naši građani se informišu i dalje najviše putem televizije. I to je ono što pokazuju sva istraživanja i zbog toga naši političari se i ne trude preterano za onih, ne znam, sad 20-25% ljudi koji intenzivno koriste internet da do njih stignu, jer naprosto oni očekuju, njima i dalje važnija televizija kao jedan od ključnih medija za komunikaciju sa ljudima. Ali, ono što ih očekuje u budućnosti je sigurno to da vi sutra više nećete moći. Ja to stalno govorim. Kad će doći to sutra? To može da se desi i za godinu dana, može i za tri godine, ali to je sutra. I ako vi niste danas spremni za to, sutra, onda vi ni sutra nećete znati kako da se snađete i u tom trenutku ispadate od ljudi koji dolaze, a koji znaju na koji način da komuniciraju, koji su otvoreni, koji su u krajnjem slučaju rasli sa platformama koje su se razvijale. Koja je prednost interneta i uopšte komunikacije preko interneta u odnosu na medije poput televizije ili novina? Pa pre svega brzina. Znači, za mene je fascinantna brzina sa kojom vi možete da saznate sve što se dešava u nekom trenutku na svetu. I to je
To je nešto. To je prva stvar. Druga stvar je da možete da izaberete i da nađete način da izaberete informacije, proberete one koje vas interesuju. Jer ne mora da znači da ono što urednik kaže da su vesti dana, da su to za vas vesti dana. Znači, to je druga mogućnost. Treća mogućnost je da možete se povežete sa ljudima sa kojima niste nikada ni sanjali da možete da se povežete. I to su, recimo, tri stvari. Četvrta stvar je, naravno, to beskrajno deljenje znanja, to je pomoć ljudi jedni drugima i stvaranje tih uzajamnih veza, jer vi danas faktički možete da saznate o svakome sve i da se povežete i da završite posao. Vi imate organizacije koje nemaju svoje kancelarije, a funkcionišu globalno, znači na celoj planeti, a i povezuju se samo putem interneta. Samo putem interneta funkcionišu. I to su stvari. Ljudi sede kod kuće i rade različite akcije na različitim krajevima sveta. Tako da, internet je nešto što je sigurno pozitivno. Ima i naravno negativnih stvari, ali on ćemo se okrenuti ka pozitivnim stvarima, jer naprosto internet je jedan prostor, društveni prostor u kome vi možete da komunicirate, da saznate, da kažete, da iskažete, da napredujete, da postanete popularni, i to je nešto što do sada niste mogli. Evo, na primjer, neko ko ovde u Kovačici slika naivno slikarstvo, da bi došao do izložbe u Pančevu, Beogradu, Novom Sadu, a da ne kažem Vranju, trebalo mu je godina. Danas možda će, zahvaljujući fotografijama svojih slika koje će biti možda specijalne, on uspeti da dopre ne samo do ove uske kulturne zajednice, nego do možda Bratislave, možda do Pariza, možda do Njujorka, gde će možda neko to prepoznati i reći ajde to da napravimo i stupiti s njim u kontakt. I tu ima i zanimljiva priča, recimo, oko momaka koji su sad više puta gostovali u Beogradu i u našoj zemlji, koji sviraju čelo, to su tu čelos. I oni su na taj način, recimo, sa svojim spotom postali poznati, jer je Sony prepoznao kada je video koliko ljudi je delilo i pregledalo njihov spot i ponudio im mogućnost da naprave album, i onda je to krenulo kao jedna globalna priča. I to su mogućnosti koje samo zavise od nas da li ćemo ih iskoristiti. Moram da vas pitam, pomenuli ste negativne strane interneta. Vi ste otac, imate dve ćerke, tako je. Recite mi, kako ih štitite od neželjenih sadržaja na internetu? Jer svakako oni postoje. Ja imam princip i u vaspitanju i generalno da ja ne mogu, i to im stalno govorim, ja vas ne mogu zaštititi ako same sebe ne naučite da štitite. I to je, ja ne mogu da trčim za vama i da gledam šta vi radite, i to je nekada greška roditelja da preteranom pažnjom pokušavamo da zaštitimo, a sa druge strane ne radimo na tome da ih obrazujemo, edukujemo, probamo. Svaki put kada naiđem na neki članak koji se tiče toga kako su deca zloupotrebljena na internetu, ja ih zamolim da pročitaju. Ali baš ih zamolim. Rekao, aj pročitaj, ovo može ti bude korisno. Objašnjavam im šta mogu da koriste, ali vi tačno vidite, pošto ja imam dve ćerke, njihovi karakteri su potpuno različiti. Jednu zanima samo Instagram. Obično tako i bude. Pa da, ali i u tome, u korišćenju tehnologije, i to je meni fascinantno. Jedna je potpuno slična meni, voli stalno da bude, a drugu uopšte ne zanima ni mobil, ni telefon, ništa. Zanimaju je fotografije, i to pre svega životinje. I tu se završava. Moguće da će se njihovim razvojem i rastom i obrazovanjem i godinama to promeniti. Ali evo, to su današnje, da kažemo, informacije koje ja sa njima delim i kako mi o tim negativnim stvarima pričamo. Ključno je da pričate sa decom i da ih upućujete. Nema zabrane. Naprosto, ja u zabranu ne verujem. Jer znači, naprosto, demokratija. Pa, demokratija, da. Demokratija uz, kako da kažem, uz svest o tome da postoje posledice. Dakle, uz usmerenje. Da, recimo, bio je sad članak zanimljiv da je napravljen jedan eksperiment, možemo ga tako nazvati. Jedan momak koji je imao 23 godine je jedan dan odlučio da stupi u kontakt sa raznim devojkama. I onda je napravio lažni profil koji je bio njihovih godina. To su bile, znači, devojčice između 12 i 15 ili 16 godina. I sa njima je pokušao da zakaže susret. Ali, kad je zakazao susret, on je o tome obavestio njihove roditelje.
I sad one su krile to od svojih roditelja, a na susret ili u toj situaciji to on je došao sa njihovim roditeljima i na taj način i onda je taj ceo eksperiment prikazao u medijima i na taj način je prosto ljudima objasnio i deci i roditeljima da stvari prosto stvari se kriju. Znači, moramo, u stvari, mora postojati komunikacija, moramo sa njima stalno razgovarati, moramo ih podsjećati da ovaj svet, nažalost, nije, ne žive u njemu samo dobri ljudi i da pokušamo da ih naučimo da se sačuvaju sami. A znaju li vaše ćerke ko ste vi na Twitteru? Na Twitteru ne, Twitter njima nije zanimljiv, ali na Instagramu znaju, na Facebooku znaju i nervira ih. Znači, ja njih nerviram, šta ja stavljam i kao zašto to sad... Zašto si to stavio? I od ove godine nema više fotografije uopšte. Znači, ja, da, i ja sad pokušavam da ih, ali da im objasnim da, to jest da ja neću to postaviti na društvene mreže, ali da bi bilo dobro da ostanu negde sačuvane fotografije kao trenuci kojih ćemo se sećati za 5 ili 10 godina. Došli smo dotle da moramo da plaćamo za fotografije da bismo se slikali svi zajedno, jer to je sada, to je taj uslov, šalim se. Ali to je recimo sad, kako da razumeju da to što se danas dešava, za 5 godina ili 10 godina će biti neki lepi trenuci kojih ćemo se sećati svi zajedno, ali da to ne mora da završi ovog trena na društvenim mrežama, bez obzira što sam to u pitanju ja. Vi ste zaradili titulu, i to mislim s pravom, da ste uticajan tviteraš. Šta to tačno znači za javno mnjenje? Mnogi Nemojte biti skromni. Mnogi u uticaju. Pa ne, nije stvar u uticaju. Samim tim što mene veliki broj ljudi prati, ljudi smatraju da ja imam neki uticaj. Ja pišem ono što ja mislim i još se uzdržavam da bih bio korektan, jer ne mogu, prosto Twitter je nešto što je javna stvar, pogotovo danas kada veliki broj novinara i medija tu traži prostora za svoje sadržaje koje će pisati, naslovne strane ili fotografije. Ono što mene ispunjava, ja volim jutra i ja ujutru rano ustajem i to je nešto što je ljudima fascinantno da ja svakog, ne sad jednom sam ustao u 5, nego ja svako jutro ustanem u 5 i imam svoj ritual. Zašto volim jutra? Zato što je to jedino vreme koje ja mogu da kontrolišem. Nema telefona, nema sastanaka, nema, svi spavaju, ima neki redosled i onda taj redosled i ta jutarnja rutina je nešto što je važno. S druge strane, ja sam neko ko je na društvenim mrežama odavno i to je samim tim je i na Twitteru, evo, 6. 7. godina. Tako da, to su stvari na koje su ljudi navikli, ali imam, kažem, taj neki prostor o kome pričam i ljudi cene to što radim. E sad, jer ne posmatraju me kao neko ko je u politici zato što želi da iz toga izvuče neku ličnu korist. Ja ne vidim iz toga nikakvu ličnu korist, čak suprotno vidim samo lične probleme, ali ono što je važno to je što upravo taj aktivizam, kako da se angažujemo, kako, ja mislim da je Srbija lepa zemlja. Ja mislim da mi ovde možemo da se organizujemo, da lepo živimo i da možemo da nađemo poslove i da možemo, samo ako se potrudimo. Ali da bismo se svi potrudili, moramo stvoriti atmosferu da se svi potrudimo, a ne da samo gledamo ko je šta uradio i da kritikujemo. I ja pokušavam da kritiku izbacim, osim ako je opravdana, ali da izbacim kao nešto što na internetu često zna da bude osnovni sadržaj, evo, jer nam daje tu mogućnost da kažemo, evo, ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja. I onda kad vi se suočite sa tim da sve ne valja, a šta valja? Upravo. Šta vas nervira na internetu? Šta je ono što kad vidite, kažete, jao, evo opet ovaj o ovome, ili jao, evo opet ovakvih slika, i jao, evo opet je neko imao svadbu, imamo 350 slika sa te svadbe. Šta je ono što vas iznervira? Ja naprosto mislim da svako ima pravo, kako se ja izražam. Da šeruje šta želi. Ono što me nervira, to je nasilje. Znači, verbalno nasilje, vređanje drugih ljudi, To su stvari na koje najčešće reagujem. Na taj način nema potrebe za tim. Može da se kaže na drugi način, može da se kaže drugim tonom, a i nema potrebe o tim stvarima naprosto na taj način diskutovati sa velikim brojem ljudi. Internet
je jedna riznica znanja i ne može tu ništa da me iznervira. Prosto on je nedostaje. Ja vežbam sebe i disciplinujem sebe da na odmorima to smanjim na apsolutnu minimalnu meru, da imam periode u toku godine kad nema potrebe da se bude na internetu, da se uživa u nekim drugim stvarima, da postoje i takvi dani kada imate neke druge poslove i ako zaboravite razne stvari da se javite nekim ljudima, da to može da se uradi sutra, da naprosto neće se zrušiti svet. Ali, sa druge strane, opet, ta brzina, to je nešto što vam uđe u krv, jer vi naprosto u trenutku da čujete nešto, vi možete da pitate, e, ovo je ono, i da saznate vrlo brzo mnoge informacije koje ćete možda tek za koji dan pročitati u novinama ili čuti na televiziji i radiju. Kako ocenjujete našu tviterašku armiju? Kažem armija zato što je u medijima ocenjivana upravo kao armija, pogotovo za vreme majskih poplava, kada smo se svi negde organizovali na Twitteru da pomoć stigne što pre do onih kojima je bila potrebna. Dakle, kako ocenjujete? Pre svega, Srbija je veoma aktivna na Twitteru. Ljudi su veoma aktivni na Twitteru, za razliku od, recimo, drugih država regiona, Bosne, Hrvatske, gde su neke druge platforme, pre svega Facebook, mnogo važnije. Ali mi nekako smo se ovde, ušao nam je Twitter pod kožu i mnogi ljudi su tu. I upravo to su bili primeri gde brzina i mogućnost filtriranja informacija u smislu da se one ne ponavljaju ili da one koje su zastarele se eliminišu, da pomognemo ljudima. I mislim da ljudi koji su recimo bili okupljeni oko sajta poplave.rs su dobili i jednu ili dve nagrade za komunikaciju i za to što su uradili, ali naprosto pokazuje da možemo tehnologiju iskoristiti za dobre stvari i to je ono što sve vreme govorim, znači internet može da se iskoristi i treba da se iskoristi upravo za to, ali sve zavisi od ljudi. Kako ćemo unaprediti stvari, kako ćemo brže rešiti probleme. I to je ono što ljudi koji su na internetu i očekuju od državnih službi, od domova zdravlja, od javnih ustanova, pa i od privatnih kompanija. Znači, ako ste tu, ako želite s nama, dajte, olakšajte procedure, otvorite kanale, omogućite nam da to završimo od kuće u bilo koje vreme, i vama je lakše i nama je lakše, ali to je sad problem birokratije kako će se stvari menjati. Valjda će se menjati. A mi imamo sada jednu brzu rubriku za vas. Mislim da znamo odgovor na ovo prvo ili, Facebook ili Twitter? Twitter. Exit ili guča? Exit. Planina ili more? Planina. Jutro ili veče? Jutro. To smo i pretpostavili. Knjiga ili tablet za čitanje? Knjiga. Rock ili pop? Rock. Leto ili zima? Zima. Pivo, rakija ili vino? Pivo. Al Pacino ili Robert De Niro? Uf, Al Pacino. Fudbal ili košarka? Košarka. Suncokret ili semenke bundeve? Suncokret. I crni ili beli krem? Birate crnu polovinu ili belu? Crnu. Sad sve znamo o vama. Eto. Nadam se da vam je bilo prijatno kod nas u emisiji. Upoznali smo vas i kao političara i kao aktivistu nevladinog sektora, Centra modernih veština i kao roditelja, a eto i kao čoveka. Dakle, znamo šta pijete. Sljedeći put kad se vidimo... Sigurno. Popićemo jedno pivo posle. Dragi gledalci, hvala vam što ste bili uz nas i ostanite uz naš program. Prijatno.